Treće u nizu beogradskog triptiha, svojevrsni putopis, Šetnja Adom, naše istaknute prevoditeljke sa nemačkog, Spomenke Krajčević, započinje citatom iz knjige O površini stvari, Wallace'a Stevensa, dajući time nedvosmislen metafizički okvir pojmu i praksi šetnje. Meni je šetnja jako podsticajna i na neki način podsticajan i kreativan čin, zato što je on s jedne strane omogućava dijalog sa samim sobom, sa raznim slojevima vlastite ličnosti, a istovremeno je i dijalog sa okruženjem, dijalog sa drugim. Vi u šetnji, naročito u šetnji poznatim stazama, jer tu se, u tome se šetnje razlikuje od pešačenja koje vodi nekad do određenog cilja i tu postoji cilj. U šetnji je sama šetnja vlastiti cilj i vi idete poznatim stazama, registrujete male promene u okviru tog poznatog i te vam male promene šalju poruke na osnovu kojih vi postepeno bivate u stanju da iza vidljivog vidite nevidljivo. Stisnuti zidovima svoje sobe, vi sve stvari doživljavate u jedno, možda i kao povišenu pretnju, kao taj svet spolja dobija neke razmere koje mogu da budu zaista preteće. Kada izađete iz četiri zida i nađete se na Adi, vi vidite da život ume da bude to. Evo kao danas, vedro nebo sa nekoliko oblačaka i to je taj veličanstveno trenutka. Krajčević na izgled slučajno u prolazu slušane odlomke nečijih razgovora umeće vešto u knjigu, tako da se čini da upravo ti isečci stvarnosti posjeduju čitavu kosmogoniju nečijih života. Prosto sam zainteresovana za ljude i ljudske sudbine, jer nekako mi se čini da se čitava književnost temelji na odgonetanju raznih puteva ljudskih sudbina. I u svakom slučaju, na osnovu tih delova, fragmenata razgovora, ja pokušavam da saznam nekad temu razgovora, nekad idem i dalje i pokušavam da ustanovim odnose među šetačima koji vode takav razgovor. To mi je, ta vrsta enigmatike mi je bila jako zanimljiva, a moja Ada vrvi ljudima, jer je prosto tako, ja sam i se često šetala i sama po Adi, znam šetanje po adskim stazama, ali mislim da je znakovitost Ade pre svega u njenim, pričama koje se na Adi dešavaju. Bilo mi je jako drago kad sam videla da je Velja izabrao jednu sasvim drugu Adu, jednu nemu Adu. Ona miruje dok se ja šetam, a kroz nju prolaze godišnja doba. To je Ada zimi, uvuje se prolet. Ona je nekako večna i tako nekako samo biće Ade. I mislim da ova moja živost šetača i taj mir grafika tvore jedan lep kontrapunkt knjige.